napred lopta. Kreći se ako to nije pomeri, tako Nemanja. Opa, Vaso. Niže. Bravo. Miloše Pertlu veži. Ajmo Antonije. Bravo. Miloše Pertlu. Tako, jedan na prvu, jedan na drugu stativu. Nemoj. Antonije, idi sad na stativu, Kuljanik skoči. Uzmi igrača, na ruku, tako. Ajde. Bravo, Bravo Nikola. Izgleda da je dolazi upravo. Strašan centar šuta. Kako je manja. Nego dole za malo je promašen. Ali dobro. Malo odlično. Prvih sekundi i 1-0. Da, 1-0 za nas. Bravo, evo mi, ajde. Dobro, dole. Opa, nije otišla, idi. Sad je otišla. Gledaj, vidiš 30 još. Za malo da je napravi krizeći. Bravo. Pa vidi ga da je to izve prti. Evo da si dio. Ajde Nikola. Dobro, bravo. Na levu došao. Stanje nek veže Pertlu da deš. Bravo. Zatvori Vujo. Vujo. Dragan. Samo. Samo češće da treba da koristi. Vanja uđi u Mihajla će pojedi ovaj za Dorićem. Bravo. Aj, šut sad. Opet Nikola, bravo. Odlično. Ajde, Vanja. Uf, bravo. Evo, šut. Bravo. Bravo. Ovo Viktorija. Mami, Stefanoviće. Mami, su baš tako. Izgleda mi, odgovara. Ajmo Vaso. Ajde Antonije. Društveno skoči. Ovaj svira sve. Ovo može bolje svira svaki Bolje. komplet i nema njih dosta. Pogodi Matija. Poštojem. Ajmo da stisne. Dule, pazi. Zaleti se, nemoj 2 koraka, majstore. Pokušao što može. Stigni tu, Antonije. Stigni, Antonije. To je već brodoži. Ja sam iza tebe, nosim iza tebe. Evo je, čvršće. Antonije. Veži Miloše Pertle, bre. Bo... Šta je to? Koliko da on dečku isto vezano bez. Što baš mi će Tako idi. Evo je. Antonije, ti. Spadaj. Uljo. Tako, Matija, bravo.
Bravo. Odlično. Idi Mato, napred! Bravo, bravo. Bravo za ideju. Bravo, Savo. Tu. Ajde, Vanja. Bravo, Mato. Naša. Naša lopta. Ne, be! Ova izbacio, be! E, čoravi ti oči ti dio. Tačno se vidio. Nije vidio. Pošto sudi ako ne vidi. Sad je na. I sad je sudi. Ove svi rebe čoveče. Ovo je katastrofa. Bravo. Bravo. Dobro. Bravo, bravo. Odlično, bravo. Produži loptu. I nisi igrao. Slomi ga Savo. Savo, u krizi mu! Bravo, Savo! Pa šta si svirao, be? Kako sam? Pa da loptu be, start be, majmune be! Pa pusti deci da igraju. Startna loptu, ovo nije faul. Šta ima veze, ali igri se pare, be, ulazi. Uzmi igrača. Uči ispred njega, si ispred njega. Drži ga na ruku. Gledaj gdje ti se kreći, gledaj. Bravo! Ajde, Mihajlo! I ovo levom, dva se računa. Znamo? Ne volim najprvo da vrati, pa ne znam šta. Volim najprvo da vrati levo. Startna lopta nije bio faul. A bilo pre toga ne dušio. Pa da, je ga gurnuo. A nema veze, dobro nam ide. Bata dá o gol. Bata Mihajlo. Bravo! Ajde! Mama. Ne, možda bi gledao presimo, ne znam. Bata. Dá o gol. Bravo. Bravo! Bravo, kolega! Šta čekaš, diži je. Ne, gol. Ma još jednom, kolega, okreni gdje. Ja sudije sad ne vidiš tu. Sve je bilo. Možda se ne važi da smo gledali. A, to nije. Gdje sam bila? Na drugu, Miko! Odmah druga. Ajde se okrene. Bliže. Bravo, Vanja. Bravo, Vanja. Bravo, bravo! Otvori! Bravo! Bravo! Bravo, kolega! Šut. Dobro. Bravo! Ovo je
Aj, malo. On je malo. Bravo Kole, bravo Kole! S kolenom. Kole, s kolenom. Bravo, dobro. Bravo. Ej! Preskoči, čekaj. Bravo, Nikola. Ovaj 11 dečka razmišlja kad je. Razmišljam. Lepo igra, se ništa. Jeste. Ode lopta. Dobro, nije strašno za nas da se odluča ovaj zvat. Detalj se ne vidi. Ajde. Bravo. Hvala već sudija da je ovo nije. Pa ovo prednost. Sad na drugu, svi su kod tebe. Gledaj ga, svi preko. Bravo. Mamma, idemo dole kam da se profesionalni. Ima tu da se pokaže. Pomogni mu jedan. Spadi sad dvojica. Tako uzmimo je, idemo go! Daj mu! Oj! Idemo tamo! Bravo, majstore. Kad kurni onda. Nema potrebe, uzo si je već, majstore. Gledaj loptu. Uđi, Miko! Mjera se treba odmah da da Vanji, gledaj ga sam. To, prva. Bravo. Kako je zao. Bravo, Vanja! Ajmo, muče, zagradi se. Spadaj, ne spadaj. Diži! Bravo. Bravo, Vaso. Sa strane lopta. Sa strane lopta. Ajmo, muče. Bravo, muče. Bravo. Bravo, bravo, Savo. Antonije, vrata sine. Bravo, Savo. Ja idem da sviđam to. Pokaži me, ja te neću. Odličan, odličan. Bravo, Savo. Druga. Bravo. Bravo. Bravo, Mato, bravo, momci! Bravo, Mihajlo. Bravo, Mato. Stvarno je to bio Jer rekao, u prvom polu je bilo na taj. Pa rekao. Braća se menjaju. Škola tu je danas dan. Napred dosta kola. Ja ti kažem od 50 najviše na to svatko.
Samo broji koliko puta će napadnu toliko utakmice. Bravo, Mato. Bravo. Ajde. Bravo. Bravo, Mato. Bravo, Mato, bravo. Vratimo sad. Odlično, bravo. Uf. Dobro, hvala. Mislim da je čisto bilo ovo. Dobro. Ali dobro. Domaći teren malo je mora nema. Sve je u redu. Bitno da svira kontakte, sve da nema teških faulova. Ali Dule kao Beckenbauer, gledaj ga. Kao Beckenbauer, baš. Bravo, Dule. Bravo. Antonije, Beko igraš, Antonije! Ode u aut. Tako, Pec. Iskusno, Peca, iskusno. Bravo, momče, igrate moćno, hvala Bogu da ste počeli. Bravo. Stiže. A znaju deca da nije njihovo. Zato i nije nizu ovo. Malo presvirao juče. Nije kratio uopšte, on kad je lopta, znaš da je potista preko, nije kratio, ništa nije ponudio, znaš? Bravo. Čujemo zato. Miko, prati, Miko. Ovo nije faul, a je. Na drugu, Miko. Mato, uđi na drugo. Bravo. Bravo, Dule! Ja, bravo. Bravo je dečko. Koristi mozak. Da. Odlično je bilo. Jesu. Spale Vasole, spale. Ništa sada ne kažu. Evo ti ga Mata. Bravo, Vanja. Dobro, vidio se. Dobro, super lopta. Bravo. A da igraju kao film kupu. Majke ljubati. Lepo igraju. Dale, zavisi od protivnika, kako ti doznali protivnika. Bravo, Mati. Hoćeš Dule, bre, ja. Pravi korner! Nije zastave sudio, bre. Sje. Ne daj mi, lepo igre, ne daj sudija da igre. Traži loptu. Bravo.
Šut, Vanja, bravo. Dobro, super. Koliko? 46 minuta prvo polovremena. Ne znam. Čuti, onaj juče skraćivao sve živo. I teren bio skraćen, i vreme, i sve živo bilo skraćeno. Bravo.